не можемо край мати. Я не скажу нікому. Чекайте, хто прошує. Чекай, мара да бацим рекламу, па ми лучше за троци на тодарне. Чого ми взимам стигу? Šta je pipka? Je li sam rad? Šta je pipka palac? Bravo, ajde rade. U ovo ide u highlights. Bravo. Bravo, Johnny, bravo! Go, Johnny, go! Bravo! Dobro, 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 dobro. Ima vas puno, vidim, možete. Ma, mi smo najorganizovaniji roditelji. A džaba si predsjednik. Vidi, dva kamermana, imamo na jedan klub, možeš misliti. Gdje stvarno? Vi ste prvi klub koji ste došli ove godine. Ajde! Kako voli crveno-bele, vidi kako im dodaje. Za ovo i dodaje lopu. Ne, ma moj. Petu izbaci Uroša, ne može odigrati protiv crveno-bele. Iću sad kako Veljko lomi. O, zato Veljko lomi, Guša, tu je. Ovo će, ovo vuče na 0-0, znaš? Nijema 0-0. Ma znaš što vuče? Uroš neće da da gol crveno-belima, a Veljko neće da dozvoli da daje. Ali tu je Rakac. Opa. A, neće, neće. Sama, sama. Neće, neće. A viš da stalo njima dobro? Ajde, pa dobro. Još pas. Ajde, pa, ajde. Šta vi ima moje? Bravo, Rico. Ne. Šta je Merko ne dira crveno-bijelo, viš da mu u srcu ne znam. Sve da ga pustio. Kreni, Nemanja. Bravo. Sad treba imati snage. Redi da mi je. I upravo ja prešao na pogledu. Brži od Miljaša, mislim. Znaš kad kažu, Miljaš je krenuo u kontru i evo prestiže ga glavu sada. Ne gubiš cigare. Šta? Gubiš njega cigare. Ne. Treba trčati stoke. Dojmo.
Bravo. Evo, glavni rakat. Ne znaš ti, Branko, on čeka kontu. Ti znaš, Branko, kad je Ivica Osim gledao derbi Darka Pančeva? Darko, dva starta na Dallas Pasića, ne znam koga čuva. Bravo, Gomi. Ladno kupi loptu, kao mi ne kreće na nju. I kaže Osim u loži, sljedećeg napada Pančev će dati mu. I sljedeći napad, 1-0 za Zvezdu, Pančev daje. I kao, kako si znao, pa viš da mu... Kaže, on je dao do znanja psihički Spasiću, da mu nije dan. I prvi put kad je stao, praktično potrčao, ovaj nije bio spreman. E, to je sad, recimo, i Radu stane ovako, sa strane. Protivnici misle, vidi, ovaj se ne kreće. Ovaj se kreće, vidi. Ovo je previše, bravo, Radu. I onda lopta crvena belima, da? To sve računamo dobar pas. Bravo! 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 Skoro! Baze njemu fali. Valjda će ga napraviti jednu mašinu te košta. Ajde, hoću da svi učestvujemo i svi da se kupamo. Pa da. Pa majke. E, sino smo svi učestvovali kako mi nije parati za kapu. Evo, pa da. Bravo, Ražuljko, bravo. Na veko ću moj god. Izvini, Branko, svataš o čemu ti pričam. Znaš šta Ivica Osim rekao? Mislim, odakle zovem Osim. Nemoj, moj, daj nekog za Dašu. Bilo je tačno napravio. Daj najdoski, moram. Bilo je tačno. Kažem ti ja. Stane kao i gleda, evo, meni se ne igra futbol, i oni ga pusti. A znaš što je rekao Stefi jutro s autu? Kajem, šta je Stefi, će biti neki gol? Pa vidit ćemo kakav će dan da bude. Džabos, kad bi se trčao dobio lopte, šta onda da radi? Kao Džabos, to je isto da dobio lopte, da mi ljubo. Ajde, Džabos. Aha, sad nećemo Branka se mešamo u taktičke, tako smo. Ne, Govi treba da opali po golu, juče je tako šutirao lepo. Opa! Zna se ko će da crveno-belima gol. A duša mu igra, ne znači mu dete dalo god nego crveno-beli. Očekivano je bilo da ne uvijek. Ajde, kako gledaš tebi? Nikog gledaš. Ko li igra čovjek?
Ovako smo primili gol protiv Ovke. Ajde. Ajde, nisi najgol, jer ti nisi dao gol, sram ti bilo. Da se žila plaća pivo sad. Bože. Mali, probaj plavi, mali. Znam da voliš crveno, belo. Nema. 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 Da, rado je odgovorio. Nije dobro primjer. Bravo, bravo, tako je. Još je, još je. Što radi, je? Drugi lopt. Ne znam što to je, kako je vidio. Bravo Johnny 2. Za letanje. Vam rokaju. Vam moram bavesti u ove kući. Tako je. Tako je. Tako je. Tako je. Tako je. Tako je. Bačio ga, Peček, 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 Šutiraj. Bravo, Veljko! Igre, Veljko! Pa šta ako je crveno-bijelo? Ajde pa, ajde pa! Šta je pipka? Šta je s prijemom, brađani? Ova neka glatka lopta, dajte neku hrepaviju. Bravo, Riđo! Bravo! Zdaj da smo imi kratko sad će godine. On napisao 2-0 za nas, je rekao za sada, ja to zbog Robara je najopasniji rezultat. Jeste, jeste, da. 2-0, vrlo opasan rezultat. Ali nemamo Đukića ovdje. Da, sve se čuje. Možeš slobodno pozdraviš nego. A posle idemo na jagnjetinu na gas, na nisku. Čekaj, ovo tvoje drugarice. Koja? Ovo što prodaje čarape. Ovo je njeno dete godište. Ne igraju sad s nama, oni da se ovom drugom tvojom tanju. Dobro. Nedeljom ja idem na pijacu. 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 Gle, onaj njihov trener stoji ko Žegović u živom zidu. Opa! Dobra kotka.
Molim. Ja dugo nisam dao na mozovu danas. Zbog se čale iz Laleta, ako se zvali čale zbog je, se čale to zvali zbog je, zbog je, sam izmijali sa ovom. Ono. Ovo. Malo neskromno. Bravo, Pixi. Malo je neskromno. Ovo je, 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 Деда не снимай сабер, не иди босс. Деда не снимай само бетто и гуму. Кажем, снимай само бетто и гуму, а не снимай само гуму. Не, а снимаш код. Блок, мали, блок, не, не, не скакучим. Значи, звучо е као Мустафа, кад možda ga Veljko odvodi. Je pitao ga, šta ti je? Zvučio je kao... Šta je priča treneru kad će da nije? Sam pomisla nekada ste mi izbacili iz kota, znači nema ništa dano, pa rekao šta je ovo? Nema cece. Čakaj, da, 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 nema cece, daj. Dao sam u grupi, rekao, možda sam izbacila. Pa nema poruka, nema ništa, ja izađem. Pa ja sam mislila da nisam. Odebert, odebert. Ja. Bravo. Neće ti stići. Ja, bravo. Ja
Stiže mi Joe. Lepo. Bravo, šta je danas prijavljeno za predovanje? Loš teren, vidiš? Loš teren igra, to neko bi poznao teren. Nego šta poznao? Loptu. Tako, idi bre, bravo, Beto. Jedno šta da je dobro? A? Zakazao si šta da je dobro? Pusti, pusti. Nemo mi da lopim. Skinuj ti to, pomalo ja ću to sve pojiti. Kako bi imao? Pa zato što ne može da da go. Može da go. Ne manju ni... kamen. Sad će kamen ne ući. Bravo, Berto. Tvoj niđo, tvoj. Aj, stiži tamo odbrana. Veljko, stiži onoga. Tako je, Fićo. Kako su lepi oni jabloni. Bravo, mali, nastavi, tako je. Dosta si nastavio. A ne može više. Da, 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 to ja ne mogu da razumem. Neće biti čisto u nama. Ona putuje. Ne smije prođe mi to. Bravo, Niđo, prođi, Niđo, bravo, majstore. Bravo, Niđo, tvoje, majstore. Bravo, majstore. Samo nastavi, Cuko. A mi još prošli je Branko tamo prošli. Evo ovo neki seljak koji je sebe. I tamo ulazimo na selo, počekamo na selo, ovo je da dolazi i pojka ovo. Vraćaj se nazad. Bravo, to. Mi zadnji prvi prvi došli ovdje je da, da, Pecaj tu gaš bio. Dobro je, Goša, igrati se, sad Pixi, iz tog ugla je Pixi dao, ne imamo. Bravo za šut. Bravo, Mali. Pazi voda.
Upali od ove što mene gledaš, nisam ja kriv. Duo vetar i oborio je flašu, ona se zakotila. Ja, dede, je li tvoja voda dole? Da. Daj, dede, stavi ovde, molim tu ruku, vidi. Ne li može tu. Ne? I kaži Caletu da je moj vetar duma, ne ja. Ja pokušao da ga spasim, on mene vraća kao... Optužuje me za pokušaj ubistva. Ja sam uvek lep, tako da... Bar moje majice, to ona meni kaže. Ženjeva. 20-10 minuta. Ako može 35. Duže vlada. Kad su ovako neizvesne utakmice, valjda nema potrebe da se kreće. Aj kad znaš ona 10-0 za nekog. Kao ono što su mi izgubili 3-0. Slučaj, da? Ne. To... taj prijel. Bravo! Kako je Doni, bravo! Tu ostavimo tu ne bre! Tako, na još, na još. Ne, da se nije Bravo, Berto, nema veze, Berto. Znamo iz prve. Ne, nazad kad si ga prekao. Znaš gde bi odletao Berto da mu dao sa loptu? Znači ispred gola da je bio sa loptu. I to da naleće. Bravo, Cuko! Eca čeka drugo pozdrav. Koji Cuko, ko je malo? Pa ne, mu blizu. Ne, kaže Gomi da je svima faulo, makar rukom kada je neko... Makar rukom nešto daje, nešto iz revolta... Ja mislim da je čuo rezultat u Kelnu. Žegović. Tako je, mali, brži si, ej. Ne, nazvaj se, brži si, sad ti spori. Mala Cale. Ne ljutiš se. Ja, bar tebi Cale ne treba da objašnjam kako ljudi dobije nadimak. Ne ljutiš se, to su naša deca. Da si zoveš Cakić ili kako zoveš? Od Aleksandar do Ca. Što bi se ljutio? Znaš kako kaže Janko? Sve naša deca. Kako kaže Lepi, kako se zove Lepojević, onaj stari iz 2004. Kaže, ja sam ti, kad sam bio mlad, sve su devojke bile moje. Cijela ova Ada liči na mene. Da nekomu dobaci, da svi sam tvog Janka. Znaš kako je bilo? Ja sam bre, Banovo brdo. A to onaj, mora ne veliki. Nosi plave. E, slušaj, zvao sam. Slušaj, da ženska izvinu. Ja sam samo 300 vesti na Banovo. Samo 300 vesti. Kaže, sada deca što brdu što bi to
su lepa što... Na mene. Slušaj, ja matori djeda od jednog klinica, ima 75 godina vremena. Ne kaže, pa jeste li će na tebe, a svi osim Janka. Ovo je zavisi, aaa! Znači se budu. Ovo je njegova vesna. Da, Varajanci. Na stvarno da niko je niko prije mene. Ajde, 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 sam nemaš nikom, sam rešavaj. Tako je, Fićo. Gde na tu stranu, Đurić?